deveti let, već peti mesec našeg letenja i operacija. Brzo smo došli do hiljaditog, ali to nam je ono, na putu do milionitog, prvi korak. Tako da ćemo sve da učinimo i da radimo na razvoju kompanije, na povećanju broja linija, letova, aviona, naravno broja putnika. Sve ovo vreme smo imali jedan cilj ispred nas, a to je bio da se avioni crnogorske nacionalne kompanije vrate u vazduh, da počnu da lete, da se vrate na nebo. Tome smo uspeli i veliki rad je uložen od strane i kompanije i zaposlenih i ministarstava u vladi da bismo došli u ovu poziciju koju se sada nalazimo. Naše misli i naši planovi su okrenuti samo u budućnosti. Nadamo se brzom izlasku iz restrikcija COVID-a koji je našu industriju razorio, ali apsolutno znamo gde nam je, šta nam je cilj i kako ćemo do njega doći.